Nekako smo rešili u ovoj epizodi da se više družimo sa ženama, što i nije tipično za sportski ribolov. I dalje su vrlo žive predrasude da je to muški sport i da su žene baksuzi u toj priči. To naravno nije tačno, što će i moja gošća potvrditi. Ona nije ribolovac. Kaže da nema apsolutno nikakvo ribolovačko iskustvo. Dakle, ne znam kako će reagovati na gliste, crviće i da li će smeti da dodirne svoj prvi ulov. Ali, znam da je sjajna glumica koja je u proteklih 10 godina napravila zapažene uloge kako na televiziji, tako i u pozorištu. Istovremeno, svojom harizmom i šarmom, kao TV voditelj obeležila je mnoge muzičke emisije i reality formate koje je radila. Čak je bila si mala. Pa otec bila sam mala. Tvoj otac peca? Ne. Niko iz familije. Pa ni deda, ni tata. Znači, niko nije imao da obavi taj posao. Tako je, tako. Ljudi moji, hoćemo da ispravimo sad tu nepravdu. Pa evo, ja želim da me, da me ubediš da to nije dosadno. Apsolutno. Vidi ovako, pošto ribe imaju navike kad se hrane kao i ljudi. Dobro. Mi smo propustili doručak. Aha, pa kasnimo, da. Da se potrudimo bar na ručak, stidemo. Ajde. Jeste okej? Okay? Može. Jeste toplo to što si obukla? Nemoj da brineš, i jeste. Ne idemo u grad, idemo na reku. Znam, znam. Dobro, okej. Okay. Samo da me ništa ne ujeda. Neće ništa da kjeđu. E, dobro. U nastavku epizode gledat ćete. Puci. Puci, motaj, motaj. Jel osjećaš da tu? Polako, polako, ne. Motaj, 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 motaj. Ne osjećam. Mnogo duva vetar. Ništa nije. Nisam kriva, majke mi. Ostanite sa nama. Maki, znaš li ti da je ribolov najmasovniji sport na svetu? Da li si znala za taj podatak? Pa, vidiš, nisam, ali ima logike, zato što pretpostavljam da može svako to da radi. Tako je. Ne treba ti neki talenat specijalan ili neka samo fizička spremnost. Tako je. Ništa. A ne treba ti ni neke velike pare za pripreme, je li tako? Tako je. Kupiš štap i to je to? Tako je. Eto. Ovaj dan, danas, i u neku ruku istorijski. Iz prostog razloga što ćeš ti imati priliku da, ako nas posluži sreća ribolovačka... Aha, dobro. Da, nešto upecam. Da upecaš nešto, razumeš. Vidi, niko me nije pitao danas gde idem, tako da mislim da ćemo imati sreće danas. To ti je ta legenda koji u stvari ne može nijedan ribolovac da objasni zašto se to tako govori, ali jednostavno to je tako. Ne pita se nikad ribolovac kad se... Gde ideš? Kad ideš, gde ćeš. A kaži mi sledeću stvar, jesi gadljiva? Na šta? Pa recimo tako na neke mamce. Primjer radi, evo danas ćemo raditi... A na crviće? Danas ćemo raditi sa crvićima i radit ćemo sa glistama. Nisam, ne. Smeš da umeš ruku? Da, smem. A kaži mi, jesi smeti da, evo, ja ću ti dam udicu, da sama nakačiš crva. Aha. Ono šta, nisam gadljiva, ali mi ga je žao. Kako da ga probodem? Pa, dobro, ali, znaš kako, tu treba da posmatraš relaksirano. Kao lanac ishrane. Riba nešto mora da jede, je li tako? A čekaj, reci mi sad ti crvići, možda je pitanje glupo, a da li su oni živi? Živi su, veoma. Veoma su živi. A što je, ne možemo da damo ribi, na primjer, hlebić? Imam dojavu da riba radi danas isključivo na crvića, kao luda, da bole. Isključivo na crvića i na glistu. Znači, hleb ne uzima. Dobro. Tako da danas nemaš treći što se toga tiče. Morat ćeš crvića. Razumem. Zapravo morat ćeš. Ne moraš ako ti je gadno. Ne, probat ću. Nije mi gadno, samo mi je žao. Dobro, probat ću. Ima to, znači, ribe su kao i neke žene, ne jedemo ugljene hidrate u određeno doba dana. Naravno. Zašto se ide noću ili onako jako, jako rano na pecanje? Noću riba zaista dobro radi. Recimo, sva vrsta bele ribe se jako dobro peca noću. Aha. Gotovo svaka vrsta grabljivice se odlično peca noću. Ali noću je zabranjeno. Kaži ti meni, pošto ja znam da ti puno radiš, kaži mi koliko imaš vremena za odlazak u prirodu? A sad ne znam na koju prirodu misliš, ako misliš ovako van grada, kao... Ovo mislim ovakvu prirodu, vidiš, nemoj desno, da. Ide pašnjaci, malo neki šumarak. Volim, ali ne idem toliko često, znaš, to je već nešto što mora se organizuje. Kad nas neki prijatelji pozovu, imamo dosta prijatelja, na primjer, koji imaju neke vikendice isto tako u okolini Beograda, volimo da odemo, nemam ništa protiv. Da li si imala priliku da ideš na neki kamp? Ali pravi kamp, onaj po čatoru? Da,
Ne, o, kao kampa, u stvari, noćiš u nekom hotelu. Da, da. Nisam, ali ja sam želela da izbegnem priliku da to imam, zato što... Znači, svesno si izbegla. Tako je, ja ne volim to. Ali ne volim zato što je sad u meni nešto gadno ili sam ja navikla na ne znam šta. Ne radi se o tome, nego prosto ja imam razne strahove. Moj život je pun strahova i ja jednostavno ne bih smjela tu da spavam. Rečna ili morska riba u restoranu? Šta je prvo na mediju tebi? Uf, znaš šta, volim i jednu i drugu. Nemam uopšte problem, imaju ljudi valjda neki, smeta im neki miris. To je slučaj recimo kod rečne. Da, kod rečne ribe me i ne smeta. Ja obožavam miris ribe i ukus. I sve ribe, ja još uvijek nisam probala neku ribu da kažem ja, meni se ovo ne sviđa. Dok, na primjer, meso, tu sam vrlo izbirljiva i mnogo toga mi se ne sviđa od mesa. Ali ribu volim. Danas šta možemo da ulovimo? Danas lovimo belu ribu. Da, belu. Belu ribu možda se nađe i neki šaran. Obožavam šarana. On je masan. Uf, kako ne. Ako upecamo šarana nekog većeg, ne mogu da ga ponesem kući? Možeš. Ali tog većeg nešto ne vjerujem da ćemo upecati, jer taj veći traže neko malo više vremena da mu se... Ubiću 10 crvića! Pa, morat ćeš mnogo više crvića da ubiješ, i ne samo crvića, nego tolike količine hrane mora da mu plasiramo, da bi se on eventualno udostojio da dođe i da nas ispoštuje. Tako da, vrlo jedna zahtevna riba. Zašto kad ide na pecanje mora se ćuti? Ne mora. E, pa eto. To je laž. To je laž. Neko kaže, uplašit ćeš mi ribu. Ne mora se ćuti uopšte. E, super. Ne treba, pazi, ne treba da se čovjek da se dernja. Pa ne treba nigde da se realno dernja. Imaš ti sad nešto da skače. Tako je. Jer zapravo šta je suština? Riba ne čuje, ali osjeća vibracije. Joj. Znači mi sada kad bi počeli galavimo, stvorili bi se neka vrsta vibracije i da bi krili da udaramo nogom od poda. Nećemo to da radimo. Znači to nećemo raditi, bit ćemo pristojni i pričat ćemo normalno. Ko sad što pričamo? Znači riba nas ne čuje, možemo da se ponašamo normalno. Riba nas ne čuje. Patite, Mare, to je... Ja, ja što da pesam. Upecala sam ribu! Opa! To, Mati! Joj, šta da radim? Evo ovako, ja sam da preuzmeš. Čekaj. Prvi put! Da ti kažem, volim je, šta da radim? A? Viga ga je. Joj, vrati je, ne, vrati je. Hoćemo skinemo i ti je vraćaš u vodu. Ajde, da. Jao, fenomenalno. Pa čovječe, samo što smo došli, majstor je već, pa nema. Joj, puštam te. Da je baci malo? O, tako. To, pazi, samo što je došla, samo što je sela, već izvukne ribu. Da će opet da bacim stolicu. I to tako nonšalantno izvukla, kao nema je, ne osjećam ribu. Kako se osjećaš, kaži mi? E, osjećam se, sad se osjećam moćno. Jel tako? Ali ne zato što sam upecala, nego što sam je vratila. Postoji ideja uhvati i pusti u sportskom ribolovu. Da. Znaš šta to znači? Pa, ovo što sam ja uradila. Da. Jel podržavaš tu ideju? Da, apsolutno. Ja se vodim onim da sve što beži od tebe ne treba da se jede. Pa evo, ovo ne beži od nas. Pa to možemo da jedemo. Možemo da jedemo. Pa čekaj, treba pola pržimo malo to. Pa ne, pa ovo ti je kao suši, šta? Jel gando? Pa! Evo, drma! Ajde, kontra. Kontra, povuci. Povuci ka sebi. Moglo je da svane dok povučeš. Mora odmah. Ja kažem kontra ti, a šta, de, šta treba? Nisam znala mora. Pa ja sam mislila ona se zakači i to. Pazi, tu ide na refleks. Kad kažem kontra, tog trenutka udaraš. Evo viš, mi smo sad promašili. U, šta je ovo, nismo? Nismo. E, ima drugi ulov. Mali peš. Evo viš kakaj. Ako neki ljigavac. Da, ali vidi, Marko, meni je već druga riba koju sam upecala. Pa jeste, svaka čast. I ovo se računa. I ovo se računa, sve je riba. Hoćeš nju da vratiš? Da. Da li se probudio i najmanji osjećaj koji demantuje ideju o tome da je ribolov dosadan, da je ribolov ovakav, da je onakav? Jeste, probudio se. Jel se bar nešto javio? Da, mogla bih ja ovo. Kad ovako, znaš, imaš društvo i kad si ovako u prirodi i kad je lepo vreme, šta fali? Ja bi ovdje mogla sedim ceo dan. Znaš li ti da se meni dešava? Da ceo dan prođe na vodi. Ne vidim dve ribe. Ti si sela i izvukla dve... A nešto sam, ali vidi koliko ih vidimo. Evo ga! Sad, kontra. Polako, samo lagano, povlači, ali lagano. Lagano. Verovatno je tu. Ili hoćeš nešto? Jesi video kako je mrdala? Pa ne da je mrdala, čovječe, udarila ga je kao da je pala stavana. Bravo, treća!
Uho, treća. Treća riba, treća vrsta. Kad ti budem rekao sad, ti povuci. Laži? Dobro, a šta znači naglo? Šta znači naglo? Da bi se sakačila udica. Aha, aha, razumem, razumeš. Razumem. Mara, četiri zabačaja, četiri ribe na štapu. Aha. Ko zna, zna. I posle žene baksuzi na pecanju. To je, to smo ko je to slagao? To... Ko je ljudi predrat. To slagao? E, za ovo će biti potreban redov. Opa! Šaranče! Lažiš! Bravo! Dobro. Čekaj, da botaj. Bravo! O, pa daj, da šta? Kad se budu radili ukupni bodovi, Marijana će definitivno biti u top 3. Lagano ga vrati u vodu. A što mora lagano? Pa da se ne povredi. A, da. Da ga poljubiš. Pa ne znam. Ne mora stvarno, kao ono... Pa ne znam. Čekaj, samo pazi da ne zgaziš. Evo, Marko, vidi kako sam ga poljubila. Ajmo uda. Pogledaj. Čekaj. E, tako. Bravo. Bravo. Majstore. Maki, to je to. Pa, žao mi je što je kraj. Znaš šta? Dobro u cijeloj priči, što smo prošli kako smo prošli. Dobro smo prošli. I što je ostali utisak na tebe da dođeš ponovo, da se na ovome ipak ne završi. Tako je. S tim u vezi, imam jednu malu, kao jedno malo priznanje. Da, da, da. Liči na Melo se strado, ali nije. Hvala vam od srca, od srca. Ambasador sportskog ribolova Marijana Mićić.